Milone, dobar dan. Dobar dan. Japanci imaju jednu poslovicu koja kaže nek cveta hiljadu cvetova. Juče je tvoj bivši klub imao prezentaciju, da tako kažem, svih selekcija mlađih. Svi godinama igrao u košarkaškom klubu, u svojoj generaciji bio jedan od najboljih. I nekako je bilo normalno da se odlučiš da svoje znanje pronosiš na decu. Ta odluka, pretpostavljam da nije bila slučajna. Koliko vremena već postoji, si formirao klub ili školu? A ovako, odlučio sam se pre jedno dva meseca, prilike, koliko i škola postoji, da to neko svoje iskustvo i stečeno znanje kroz igranje i kroz bavljenja trenerskim poslom prenesem sada na u svojoj školi, košarke, bižom basket, to je to. Organizacija je trebao, KK Pirot je klub koji je poznat, trebalo je nekako okupiti decu. Na koji način si, ima dosta dece ovde, na koji način si ih zvao? Mediji nisu znali, nismo bili obavešteni. Ne, pa ovo još uvek je bilo rano za to. Nekim svojim internim kontaktima, prijateljstvima. Da, sa tehnologije pošta. Tako da, evo, kao što vidite, ima otprilike 20-ak klinaca koji su, da kažem, polazni sa škole. Radimo uglavnom vikendom, problem je sa terminima i, da kažem, to je najveći problem. Najveći problem, tako je. Radimo za sada samo vikendom, iskreno se nadam da će biti tu još jedan termin preko nedelje, ali o tom potom. Da, koliko imaš termina, kad su treninzi, da roditelji koji bi da decu dovedu ovde kod tebe da znaju gde je to? Ovako, treninzi su subotom i nedeljom od 14 časova. Sad, ako postoji mogućnost, onda menjamo satnicu, ali uglavnom je samo vikend. Dobro, uvijek kad imaš nešto ti ćeš nas obavestiti. Kakav ti je program? Ovo su, ja bih rekao, najmlađi, ima tu i predškolac. Tako je, imamo od 6 do 12 godina imamo klinaca. Program je samo obuka tih dečaka, odnosno da savladaju te neke osnove košarke, dodavanje, šutiranje, dribling, znači te, da kažem, najosnovnije elemente. Pirot je grad košarke, deca vole košarku, talentovana su, tako da verujem uz tvoju podršku, uz tvoje znanje, da će polako rasti i jednog dana biti ono što je Milan Todorović bio. Nadamo se. Znamo da je, svedoci smo tog problema, generalno u tim kolektivnim sportovima sve dece manje i manje u klubovima. I sad pokušat ćemo da se izborimo sa tim, da animiramo decu da dođu, da počnu, da dolaze u što većem broju. Da kažemo kad, recimo, evo danas je bilo u 12, kad roditelji kad ovo gledaju, kad da dovedu sledeći put? Sledeći puta, s obzirom da je nova godina, posle nove godine je prvi vikend u 14 časova u ovde u osnovu. Dobro, ćeš mi javiti kad bude. Tako je. Postavljam da kad otopli, kad dođe proleće, da ćete koristiti neki od ovih brojnih terena koji su lepo pripremljeni od školama. Tako je. Samo dvorište škole 8. septembar ima i tekako lepo. Fenomenalno, tako je. Tako da kažem, da prezimimo, pa ćemo da radimo veći broj treninga napolje. Ovo su osnovni koraci košarke. Hoćeš li, da li planiraš da im organizuješ neku mini košarku, treninge, trening utakmice i naravno kampove koji postoje? Pa mi smo već odigrali jednu utakmicu. Jel da? Da. Odigrali smo jednu utakmicu sa Vršnjacima iz Svrljiga, dolazili su ovde,
ovaj, mi smo, da kažem, bili još uvijek na tom nekom početku i mislim da je to bilo vrlo, vrlo ovaj, uspešno. Ovaj, znači djeci te kako je značilo da vide kako izgleda jedna utakmica, da se bore sa vršnjacima iz drugih gradova, odnosno, ovaj, tako da smo već, imamo u planu još polako. Vidim, ima dosta roditelji su zainteresovani, dovode decu. Tako je, ovaj, generalno, oni su još uvijek mali, pa onda roditelji tu budu ako treba nešto da im pomogu i tako dalje. Međutim, ovaj, jeste, dolaze roditelji, dovode djecu, neki koji mogu to sami, tako da... Milane, neka je sa srećom. Ništa, hvala puno. Pratit ćemo.